kurva. Ovo je moj mali brat Kao svinja neka. Ovo je se. A ovo je se. Pepa krasa. Nestao debeli. Veče je. Pepa i George su u dnevnoj sobi. Igraju u svoju omiljenu pesmu. Tata prase je u kotniku i usisava tepu. A mama prase je u radnoj sobi i radi važan posao na svom računaru. Mama, tata, svuda Kurac! i nema muzike. Ni moju Kurac. da radi. I moj nar se isključio. Mama prase pritiska prekidač za svetlo, ali svetlo se ne uključuje. Mamu mi jebem u petku. Kako to misliš nestala? Kad nema struje, kaže se da je ona ne. A šta ti je to truja? Brate, nemoj da mi gumiš mafiju kad si pesak. Hoće li nam se ta truja vratiti? Ne. Ali u međuvremenu treba da nađemo lampu. Mislim da imamo lampu u podrumu. Dobro, idem da je donesem. Hoćeš li se snaći, tata? Odlično, vidim u mraku. Se pizdati materina! Ovde. Tata, jesi li dobro? Samo je malo mračno ovde. Se pizdati materina! Kurvo! Evo sam se setila. Mislim da je lampa u kuhinji. Aha. Mama je našla lampu. Mogu li ja da držim lampu, mama? Naravno da ne. Đorđe, pogledaj me. Pepa pravi smešne grimase. Ne brini, Đorđe. To je naša Pepa. Hajde da kažemo tati da smo našli lampu. Se pizdati materina! Kenje se pizdati materina! Kurvo jedna, dođi vamo! Kurvo jedna! Kurvo jedna, vidiš kako... Srećo, sve vreme je bila u kuhinji. Stvarno. Kaži budaletina, ti ne bi zavaljao šamarčinu, bre. Sada samo moramo da sačekamo da se vrati struja. A za koliko će to tačno da bude? Ja bih rekao tačno za neuskoro. O, tata, Mamu mi jebem u petku. znam šta možemo da radimo. Možemo da gledamo... Kurac. O, neće da se uključi. A si glupa kurec. Stvarno? Da! O, šta sad da radimo? Nekada davno, dok nije bilo televizije, deca su sama smišljala. Kurac. Znam, treba nam stara kartonska kutija. Šta to radi Pepa? Mama, možeš li da mi sečeš rupu na ovoj kutiji? Ajde. Vidjet ćeš. Mama prase seče rupu na kartonskoj kutiji. Izvoli, Pepa. Hvala. Sada svi treba da sednete tamo. A ti, Bosanac. uperiš ovu lampu u mene. Alo, Stane? Molim, Opalim te golim. tako? Tako, znaš što sam teo te pitam? Ajde, pitaj. Jel ti mrznu jajca na ovom mrazu? A? Jel ti mrznu jajca na ovom... Da mi mrznu jajca kad si mi ti pojeo. Šta sam ti pojeo? Jajca. A sad? Čekaj, to da nisi. Doša. Struja se vratila. Ura! Nisam još završila. Isključite svetlo. U redu, Pepa. Dobro. Što? Pa imaš ti drugi posao, pitam ja tebe, ti mene zivkaš stalno. Pa šta? Šta ti mene zivkaš? Šta te zivkam tek 3-4 godine, šta pre? Pitam te zašta me... Vrlo dobro, Pepa. Hajde da igramo. Pepa je poprilično uživala dok nije bilo struje, ali je srećna što je struja opet došla. Profesionalizam.